Zdravo živo ljudi, ovde stari Vujadin i kao što vidite vratili smo se u Brawl Stars. Skupio sam neke stvari ko što možda vidite i danas ćemo da okušamo našu sreću. Idemo prvo ođe. Otvaramo mali boks. Token doubler, dobro sam ingestio. Nije me duže vremena bilo iz razloga jer program za snimanje nije teo da radi. Nemam ja sreće sa tim glupostima, nekako ne ide, ali uglavnom snašao se, ne pitajte me kako. Ok, ništa, prelazimo ovde dole, jer skupio sam ovde dosta stvari ko što možda vidite, spreman sam da ih otvorim. I krećemo. Prvi boks, ništa. Drugi boks. Opa, dobili smo pohvala, dobro, nije loše za početak. Idemo sada, mega box ću da stavim, imam dobar osjećaj uvezi njega. Okej, ništa, bege. Ništa, ajmo sad mega box i 6 pali, okej. Dobio sam i penny, okej, nije loše. Nije loši ljudi, i token doubleri, dobre, idemo dalje, ok, ovdje nemamo ništa, idemo još jedan big box, nemamo ništa, još jedan mali i ništa, dobro, pa nismo toliko loši prošli ljudi, mogu da izgleda da biti, ok, ništa, kupimo gemove, ovo će da pokupimo isto. Okej, imamo još 2 mega boksa. Ajmo sad jedan da stvorimo, 5 stvari ništa. Mali boks, ništa. Big boks, ništa. O, dobro, token doubleri. Mali boks, ništa. Big, nema ništa. MB. Ok, i zadnji mega box ljudi, ajmo da vidimo da li ćemo još nešto dobiti. I... opa! Ajmo. Rosa, dobro ljudi, nismo toliko loši prošli, mogu da i gore. 3 nova lika. To je dobra stvar. To je, da, 3. Poco. Rosa. I pen. I best, ali dobro. I ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Nadam se da su uživali. Vratit ćemo se uskoro kada skupimo još bokseva. To bi bilo to. Doviđorno.